Jeste mančići, kako ste mi dobri boban? Izvijem. Mora si hala kažem. Jeste mančići, kako ste mi dobri boban? Bro, bro, buras, bro. Dobro, oči novi klip, odite subscribe i like. Subscribeujte, postavite mančić. A tako, brat moj. Dakle, došli smo da jedemo kod bake. Već sam bio, nisam probao sve. Ste probali bake burek? Kod bake brasta burek. Fucking right in the pussy. Da nas ugosite, kako da? Oho! Doran, vi ste došli po burek. Bravo! Hvala, hvala. A ćemo burek? Dva. Dva komada. Naravno. Ajde, i neka grbilica. Pa, moj. Ajde, idemo. A šta je ovo, grmelica? Grmelica. On je odradio bre najavu kod kuća. Ja odradio te, bra, gotovo. Snimio je, brate, uvod sa tu popovskom i on došao da se... Da, znači... Znači, ovo je grmelica. Znači, mešavina duvan čvaraka. Ja opet dobro, dobro, ne, ne, izvolite, ajde. Ne, neću. Pa reci, reci. Da čujemo utiske. Brate, lik samo kupu stavio. Ako jedem... Nike tražio pljeskavicu sa kupu sobom. Ako jedem i čutim, znaš da je dobro, buraz. Nema šta pričam. Bombastično je. Znači, ovo izgleda toliko sočno. Gle, ovo, dođe vam. Gle. Ukaži kao... Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Vidi kako ste. Da, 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 da. Curka, curka. Ti po rukama, po rukama. Neka, neka, nema veze. Lodilo. Opa, opa. Neka, neka. Lodilo. Ovo je stvarno skupo, brate. Žu. Jedino što bih ja stavio jeste običan lepinja, ne somun, ali čode je biro, tako da, ali nema veze, nećemo se ljutiti. Ti imaš što protiv mog somuna? Ne, što bih ja preuzeo lepinju. Sim da, somun ti je sranjina. Drame. Šta ćemo sad? Drame neće biti. Da, jesi ti probao grmelicu? A, da. Kaže se ne. Ne. I kao prvo... Šta god da kažem je pogrešno, ajde, ajde, reći. Ne, nego, nego kao ne, za moj klip prvi put probaš. Nisam probao. Wow. Sigurno je dobro, izgleda prema, to treba da kažem. Sve. Viš kako učite ona polako? Učio tekst. Ništa nisam jeo jutros, sad sam gledan kao kjev. Mnogo je sočno, mnogo je sočno. Na še još sočno? Tvoj ku... Sada reci opet ono tvoje glupo su. Rešilica, voljeni batak, palačinkarina, propa burger. Tako se radi marketing, brate. Da zaronim u sredinu. Zaroni, ba, ti izmasi se malo. Jemo, jemo salvete, jemo salvete. Da ti izmasira lepinja po obrazima, brate. Moji prilude su najjači. Malo je ljutka su onako pikantne. Štipamo ga malo, razumete? 50 plus. Ja sam burek probao, to moram reći. Ću ga opet probati, točno neću ga probati, nego ću ga jesti. Sada pogledajte, pogledajte, gledajte ovo. Kao skočko, kao skočku slagalice, gledaj ovo. Napiši Instagram, daj ga Instagram. Burek, burek. Iskreno, iskreno, u razredu. Jel ima bolji, jel ima bolji? Onaj čaki koji kaže da je burek dobar, je retardiran. Ovo je perfekcija. Znači ovo je legit. Ajde samo dođi kamerman, dođi vamo. Pogledaj ti, ovo ne može bude loše. Ne, ne može tako dobro da bude, ne može. Me vidiš, ne može bude loše bre. Verujte mi, probajte i oduševit ćete se. Evo, evo, glavu dajem. Nemojte probati, nemojte probati. Al to? Nemojte probati. Ne, samo kao, ne može biti tako dobro, ja sam ovo to... Dijelit ću ovo sirnica sada, što je dečko bosno. A što je meni sirnica? Evo, ajde, ajde, molim te, reci! Sve ću mutirati, reci, reci. Momak igra igrice do 10 ujutru, sad je jedan i dalje nije spavao. Išao sam u poresku policiju i platio sam sam porez. Slikao sam se čak da vidite. Ne? Porez plati da ti se dobrim vrati. To je fora države Republike Srbije. Oni su to legit stavili u poresku policiju. Brate, da je taj burek žene, ja bih vodio ljubav. Buraz ženija bi je, razumeš? Znači, ovo je, ovo je, ovo je, dajte mi salvetu, bre, neku, bre, zumastio sam se, bre. Izvolite. Ja sam probao burek tako da ću da ti budem tu kao salvetoš. El, realno bomba burek, realno. Burek je 11. Meni je ovo najbolja stvar u lokalu, no joke. Ovo je savršenstvo. Burger i burek. Ovo nema ništa slično, nema ovakva kombinacija, pritom je sve mekano, sve, šta ne znaš, si obolio? Ne, ne, ovdje ću ovo s bureka burazi, po čalu ću stavio, ovo vjerujem što je lik izjavio. Ile, žic može ovdje freestyle za napoju. Uslov tri grmilice. Sad si pitao dakle meni para da jedem kod bake, da jedem, mislim kod bake nije skupo da se razumemo, ali kao dakle mi para za ovo, dakle, ljudi uštedeo sam, hoćete skontite vi kako doštedite. Za sve što kupujete, telefon, slušalice, miš, kupite jeftinije, novo, sa garancijom neotpakovano. Znači, tehnika.rs, ljudi, ima sve. Uzimam verovatno uskoro novi iPhone 14 Pro, preko njih, znači neće da mi ispadne 1900 evra u radnji ili preko onih paketa, nego će mi ispadne 1400 evra. Znači, uštedeću 400-500 evra, samo zato što sam pametan IQ 200, a nisam ono glup, razumeš? Znači, tehnika.rs, sve novo, neotpakovano sa garancijom. Znači, isto je kao u radnji, samo jeftinije. Ne vidim razloga zašto ne bi uzeli. Ne budite glupi, aman više. Hvala, idemo dalje u klip.
Znači, ljudi, na drugom smo spratu, gde je bomba pogledao Alcantara, izvinite, malo kupusa. I ribe, u separevo. Kupus je paid actor, sorry guys. S tim i kidekse svuda po lokalu, znači puno je kidekse svuda. To su kidere, da. Da, braća naša i sestra naše, tako da, mnogo je dobro. Nismo rekli za tebrasti pomfrit, koji sam probao, sam naborio da vam kažem. Brutalan je, stvarno brutalno. Koliko para, brate, mi plaćaš za ovo? Svaka pohvala, jedna kazajka na Rolexu. Bomba, bomba, ovo je baš bomba, bomba, super, super, super. Daj, svaka pohvala, dobiješ jedan baj na bonus. Previše krenuo da kvacu kobacu, običan kotnica. Da, druga nam je malo otišao u aut, hvala. Well, let's go, guys! Iha! Desert, uzmi jednu paračinkarinu. Ne mogu, ne mogu i to neću ni svak uzeti, a i ne mogu. Realno, ja se ništa ne čujem nego tebe mikrofon. Čuješ se sve. Čuješ se. Što mi je mikrofon? 800 euro, ne me brinu. 800 euro? Aj, svi isleksi, koliko je, koliko je trener? Brate, skuplji mikrofon nego kola njegova. Brate, ja skromno živim, ne znam što. Da, da baš, ti si mnogo skroman dečko. 17 kola imaš, skromni dečač. Sledeće kupuje, sledeće kupuje avion, to je sledeće. Od Mitrović, šta? Oooo. Oh. Oh, kao što ste gledali klip, vidim se rekao sljedeće klipu. Za ceo lokal generalno? Za ceo lokal, za hranu, za šefa 6. Loooo, sad se ga slovio, sad se ga slovio. Devetka, realno devetka. A šta fali? Fali, salvete. Salvete, moram reći, sorry. Ali to opet u neku ruku i nije... To salvete, samo su barve da ti daju. Ili gužva. To sam krao da kažem, to u neku ruku i nije kritika zato što ima mnogo posla. Znači da je hrana dobra, tako da ne mogu se snađu. I razumete, to je sve uzrok što posljedniče, da ne objašnjam dalje. Grmi, ovo je za mog kamermana, mog brata, pljeskica, on će sada jede. Dobra pljeskica, kvalitetna hrana, dobri prilozi, burek, nešto najjače sam probao u životu od hrane, ne od bureka, nije pita. Burek stoji lepo, ja na glovu kad poručujem, stoji burek, znači to je burek. Grmi, mnogo je dobro, krompir, ubica, Coca-Cola, ovo najbolja Coca-Cola koju sam probao. Dobro, koliko para sad za ovo? Sve je 10 i onda šef je realno ocena 1, tako je sve to kumno 7. Hvala vam što ste gledali klip, vidimo se nakon sledeći, ćao. Šef 1 zato što je broj 1. O, da, malo ti sjebava prosek, ali buras ti si tata i dalje. Dobro, već flamaju ga s forama, hvala što ste gledali klip, vi svi u nek sledeći, ćao. E.